sole mio, oh sole mio, oh vai sebra mio, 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 mio. Šta je? Pa ti, Boga mi, preodande nego odovut. Eto, tebi možda nešto krivo. Pa da vidiš, i nije mi milo. Za tebe izgleda u ovoj zemlji nema zakona. Kao što vidiš. Pitan se, Boga ti, šta još to treba da uradiš, pa da te malo duže zadrže tamo, da se oladiš? Ostaviću, treba da uradim ovo, što ću sada da uradim. A ovo što ću sada da uradim, zato se dobija minimum 5 godina. Šta je? Nego mene kod kuće, pa si se razmaškario ovde. Natrljao si ko žuti mrav. Momenat. Pa momenat. Halo. No, ko je to? Izvinite, da li je to Stan Golubović? Jeste. Interesuje me da li se Aranđel Golubović vratio iz zatvora. Jer i tebe interesuje, pa vratio se i vratit ću se kad hoću. Mogu li da se vratim i ko te šiša? Već se vratio. Ko je ovo bio?